Avanture dečaka Milana Maljevića u fiktivnom banatskom selu Malom Ritu, nad kojim se tokom nemačke okupacije nadvija strašna senka novog nemilosrdnog inspektora Šicera, osvojile su te 1976. godine srca gledalaca televizije Beograd. Nastala po nagrađivanoj knjizi Arsena Diklića i u režiji Branka Bauera, serija Salaš u Malom Ritu plenila je pričom o odrastanju u teškom periodu Drugog svetskog rata, živopisnom galerijom likova u malom banatskom selu, ali i veštinom da se glavni negativci poput Šicera izvedu iz crno-belog okvira. Tada 13-godišnji Slavko Štimac u ulozi dečaka Milana, rame uz rame sa zvezdama kakvi su bili Slobodan Perović, Pavle Vujisić i Renato Umanski, pokazuje da raste u budućeg velikog glumca, a serija Salaš u Malom Ritu i danas predstavlja, kako je to istakao Rajko Grlić, veliku, toplu priču o hladnim vremenima. E, moramo li sad i zakljeti? Zašto? Pa to što si ti sad rekao ispada kao neka družba. Ćutati, nikom ništa ne reći, unapred se sve dogovarati. Ne možemo drugačije. Može neko od nas da zapetlja i onda je sve gotovo. Ja neću. Seću kod kuće i neću se ni maknuti. Do bašte i nikuda. A možeš ti da ih izađeš iz kuće, ali kad si siguran da nisi nikome sumnjiv i kad možeš svakom pa i švabi reći gde si bio i šta si radio, da ti veruje. Slavko, toliko ste radosti doneli mnogim generacijama, a serija Salaš u Malom Ritu i danas privlači pažnju. Kakva se to magija dogodila te 76. godine? Pa to je dosta teško pitanje za mene. Mnogo davno je bilo, šalim se. Hvala vam što tako lepo govorite o Salašima. Mislim da se radi o tome kako je napravljeno, kako je napisano, kako ti likovi nisu crno-beli. Tu imamo i recimo jednu situaciju koja je vrlo zanimljiva, a ja mislim da je Arsen, pokojni Arsen, pisac, pričao jednom o tome da je to možda ne samo kod nas, nego uopšte u svetu prvi put da se o Nemcima za vreme Drugog svetskog rata nije govorilo kao samo o negativcima, kao da je odnos crno-beli, imamo dobre i loše, nego jednostavno takođe ljudi koji su, imamo lik recimo gazda Jakova što igra pokojni Cica Perović i njegove žene koji su dobri, plemeniti ljudi, imamo onog vojnika koji, nemačkog vojnika koji je tu jedan na nekom terenu, služi vojsku u redovnoj armiji i u suštini negde u dubini duše jedva čeka da se vrati svoje kuće i da ide na pecanje. Imamo jednog oštroumnog policajca, vrlo nezgodnog i takav čovjek je postoja. Se sjećam da je Arsen pričao, koga je Mrgud fenomenalno stvarno odigrao majstrom. Mislim da je to Remek delo možda mu najbolja uloga. Ja možda se varam, ali uopšte što je napravio. Ali fantastično. I onda naravno imamo decu koja prolaze kroz rat i kako se to njihovim glavicama odvija i kakve su to traume. I uvek kad su deca u pitanju, emocije su nekako jače. Al? Vode mog oca i onog studenta. Krivi. Pa riđi njegovi treba da odgovaraju. Pa vidiš da ih nisu zatvorili. Valjda će nešto da im rade. Babo! Babo! Vas, halt up! Vas, idi kući! Vas. Idi kući, kaži majci, nek ne brine! Idi kući! Snimanje je počelo 73. godine. To jest drugi deo serije, to je zimski deo, se prvi snimao od 7. do 13. od 7. do 13. epizode, taj zimski deo od kojeg je posle napravljen igrani film od istog materijala koji se zvao Zimovanje u Jakobsfeldu, a prvi deo, letnji deo, je sniman sledeće godine u leto.
I takođe od istog materijala napravim film Salaš i malom ritu. Tako da se mnogi ljudi zbunjuju. Kažu, postoje dva filma i da su to, ne znam, u nedoumici su, da li se radi o istoj seriji i tako dalje. Evo odmah da to kažem. Znači, to je bilo 73. i 74. A kako je do toga došlo, ja ne znam. Ja sam bio dete i bio sam okružen divnim ljudima i ljudima od kojih sam ja puno učio. Tu su bili veliki glumci, tu je bio reditelj Branko Bauer, tu su bila divna ekipa. Imao sam priliku i da se upoznam i sa piscem Arsenom Diklićem, s kojim sam posle i kad sam malo i porasto znao da se nađem pa da odemo na pecanje, me vodio u Vojvodinu, on je inače iz Like rodom. I tako je bio jedan divan i zanimljiv čovjek. Vaše starije kolege kažu da je sa decom ili veoma lako ili vrlo teško raditi. O radu sa vama svi su imali reči i hvale u vreme snimanja. Kako je bilo vama? Šta je bilo teško? Hvala im na tome. Ja uvek kažem i dan danas to tvrdim da se deca ne igraju pred kamerama. Da takva stvar ne postoji. Nego jednostavno shvataju o čemu se radi i vrlo, vrlo, kako se to kaže, igraju kao i odrasli. I sad zavisi od toga kako su ih naučili, da li reditelji, kolege glumci stariji koji su uvek tu. Naravno, ja stvarno mogu kažem da sam uvek imao pomoć od njih. Uvek su to uglavnom neki fini, dobri ljudi koji su imali strpljenja i šta ja znam, razumevanja, da ako treba da pomogu, daju neki savjet i onda reći. Ja se ne sjećam snimanja kao nečeg što je naporno. Meni je veća trauma bila što moram da se vratim pa me čeka neki nastavnik tamo pa moram da ne izgubim gradivo u školi. Koje nisam mogao da pohađam dok sam snimao, a snimao sam jako puno. Tako da mi je to više ostalo kao neki stres, ali samo snimanje mi je bilo prijatno, zato što, naročito sa dete, ja sam uglavnom svaku ekipu filmsku doživljavao kao svoju porodicu. Posle nekog vremena to postanu ljudi s kojima ti živiš svaki dan. I strašno su mi teško padali rastanci, kad bi se završilo snimanje. Pa šta me gledate? Jel hoćete da odem među švabi i da kažem da sam zapalio? To hoćete? Dobro, idem. Idem. I baš vas briga za mene. Šta ako me zatvore i njega ne puste? Šta onda? Ajde, sedi tu i ne lupetaj. Sedi tu. Pa ne mora on riđem kazati, nije student, ja sam. Neka kaže samo na prvo, nije student. A ko je? Pa on to ne zna. Jel da ne znaš? Ne znam. Stvarno ne znam. Da, i onda će švaba reći, sedi malo u podrumu dok se ne prisjetiš ko je. A ti stalno umišljaš da je ovo neka igra, a onog čoveka drže zatvorenog u zatvoru. Možda ga sad prebijaju, goveđim žilama. Sjetio sam se. Napisat ćemo riđem pismo. U njemu će stajati, student nije zapalio, a? Šta misliš? A ko će mu ga dati? Pa poštar. A pošta ti je tek u Pardanju. Dok odeš do tamo i dok ubaciš pismo u sanduče i dok se naš pijani jefta poštar seti da ga odnese, 3 dana. Vi ste tad bili dete. Da. Kako ste vi tada doživljavali rad? Kako ste o njemu razmišljali? Šta ste do tog trenutka stigli da naučite od odraslih? A tako ste se dobro snašli u toj ulozi u Salašu? Ne mogu baš da se setim najbolje. Zamišljao sam rad onako kako su nam pričali. A negde duboko u sebi ja sam često dolazio... Ja mislim da je Branko Ćopić jednom u tome pisao da svi pričaju o nekakvim junačkim bitkama i poduhvatima i tako dalje, a kaže, a ja kad se setim rata, meni samo to su neki nemoćni, uplašeni ljudi, govorimo o deci, ženama, starcima i tako dalje, koji su
negde bespomoćni i tako dalje i da su ga te slike uvek okupirale kada bi se setio rata. Možda sam pogrešio, mislim da je Branko to negde rekao. E, tako nekako slično je meni često dolazilo u glavu. Stvarno sam razmišljao, čekaj, dobro, ovi ljudi su sa puškama, oni su na nekom frontu, oni se tamo tuku, bore se, pucaju jedni na druge. A šta je sa onima koji strepe, da će neko da im dođe i da izvrši neko nasilje nad njima? Ovo što prikazuje serija, a ona je snimana pre koliko, pola veka skoro, prikazuje nešto što je zaista bilo dramatično, posebno u tim sredinama koje su bile male i koje nisu imale nikakvog iskustva sa nekim konfliktima. Recimo, to selo koje je prikazano u ovoj seriji je bilo mirno, jedno sasvim vojvođansko, ušareno, polako se živjelo tamo, dok odjedan put nije stigao rat, odnosno okupacija, odnosno Nemački, Treći Rajh i tako dalje. Šta deca mogu da dožive? Prvo, mislim da to njima naravno teško padne, ali jedna nepravda koju oni dožive, jer oni nisu ni za šta krivi, zaista. Bez obzira s koje strane dolazilo, oni su naivni, puni vere u život, uče se da tek osvajaju prostor i tako dalje. Oni tamo pecaju, igraju se strelama, udicama i tako dalje. Od jedan put su tu neki šmajseri i neki pritisci, neka ubistva, neke odmazde i tako dalje. To je nepravda prema deci, oni doživljavaju to. Naravno, oni koji su slabiji misle da su oni krivi. Znači, tu se dešava jako burno u njihovom životu, u njihovom psihi se dešavaju promjene koje su ireverzibilne, koje su jako teške. Ima puno slučajeva da su oni koji su preživjeli sve to, naravno, bilo je dečjih logora i svašta, pogibije čitavih porodica gde ostaju deca sama, oni kasnije nikada više ne nauče i ne mogu da veruju da je nešto normalno, mirno, lepo i tako dalje. Uvek ima neka zadrška i neka strepnja da će doći opet nešto. Baš bih volila, ako ste u stanju da se setite neke situacije koja je glumački i rediteljski zanimljiva ili je neki događaj na setu bio zanimljiv. Sećam se kad se pojavio Bata Stojković na snimanju i onda smo probali scenu. On je prvi put došao na snimanje i ja sam već, ne znam, tu bio mesecima sa ekipom i tako dalje. I sad smo probali scenu i on je nešto brljao sa tekstom i onda se okrenuo prema meni i rekao mi, mali ne zna tekst. I to je mene strašno pogodilo i ja sam se sklonio sa scene. I onda je teta Sula Vujsić, Mirjana Vujsić, sekretarica režije, kaže, Bato, pa šta ti, pa on zna tekst od svih. Kaže, on meni kaže uvek kad je nešto, šta se desilo pre nekoliko meseci kad smo snimali to, sve pamti, dete, to. Ma kaže, Bato, ma šalio sam se, šta je? A ne, neko, ja se ne ljutio kada evo ga, jao, dolazi. Kaže, izvini, molim te, kako je došao, bombonjeru je doneo. Onda mi je svaki dan snimanje donosio bombonjeru. A to je ovako bilo simpatično i uvek smo se toga sećali i uvek smo se šalili s tim i tako. Aj, utopi se, dam ja rudu dam. Vidjet ćemo mi ko će se još udaviti. Ja sam Dunav Preša dva put i evo me živ i zdrav. A tebi neće pomoći ni ta postrana tambura. Kakav je Dunav, Damljane? Kakav je Dunav? Voda,
koji svaka voda, samo je puno ima. Bog će sve ti znati odakle teče tolika vodurina. Naježiš se kada vidiš. A je li plav? Dunav. A jog, brate, crn ko smrt. Samo je u njegovoj pjesmi plav. Sjećam se i ti što ga nećeš pregaziti. Kako to? Tako lijepo, što mene ne ostave da ovdje zimujem. A mene će ostaviti? Zašto? Trtljaš, Damjan. To Damjan priča da mu bude lakše. Ko zna kud idemo i ko zna da li idemo. Možda ostajemo ovdje. Tako je to uvijek, znaš. Kad nemam šta da radim, ja trtljam. Šta je u stvari žanrovska ova serija? Kako je određujemo? Da, a meni je jako zanimljivo, pošto je tek početak sredine 70-ih, tek 30 godina ili već 30 godina prošlo od kraja rata, i da jednostavno taj podžanr dečijeg filma, i ne samo filma, nego uopšte uloge dece u popularnoj kulturi, kao što imamo Nikad Robom strip, Mirko i Slavko, i čak i film o tome, da upada u jednu zanimljivu fazu koja će trajati recimo nekih 10 godina, gde se naravno nalazi i Salaš u malom ritu. Znači, to je sredina 70-ih i imamo, ne bih rekao zloupotrebe, ali u to vreme je u Americi i uopšte u svetu postojala eksploatatorski film. Znači, jedna tema da se prosto eksploatiše. Najpoznatiji su bleksploatatorski filmovi, znači da se crnačka kultura eksploatiše. Ovdje imamo eksploatisanje dece, gde Branko Bauer apsolutno jedan od najboljih, ako ne i najbolji reditelj u vezi sa tim, snimajući Ne okreći se, sine, naravno, Salaš u malom ritu i Boško Buha, koji je već po meni neki dekadentan partizanski film iz 80-ih. I mislim da smo mi to kao generacija X vrlo prihvatili sva ta dešavanja, jer smo se prebacili recimo sa nekog klasičnog partizanskog žanra Neretva, Sutjeska, Kozara, svi ti toponimi, da smo došli do nečega gde možemo mi kao deca koja su rođena krajem 60-ih, početku 70-ih, da se identifikujemo. I u tom smislu sam rekao da je meni, kao tad kad sam kretao u školu ili sam još uvijek bio u obdaništu, ostalo traumatske, pozitivno, u ambivalentnom smislu slike tog nekog banatskog sela, koje ne postoji, jel tako, blatnjevi šorovi bosonoga detinjstva i tako neke slike koje zauvek ostaju u sećanju, pogotovo što je ta pesma Ja sam rođen jednom na Salašu izdata kao, možda mi je to jedna od prvih single ploča koju sam dobio, i verujem da je ceo taj produkt Salaš u malom ritu bio jako dobro plasiran i uklopio se u epohu. Kud si to poneo? Nikuda, to je moje. No? Kome to nosiš? A šta je ovo, a? No, hoćeš li odgovoriti? Neću! Šta ovo znači, Hans? Hoćeš li ti moju kuću ostaviti na miru jednom? Tut mi leid, onkel Jakob. Was tut mi leid? Govori da te razume. O njemu se radi. Mali će ostati ovde. Moramo saznati gde se do sad zadržao i s kim je bio. Pa to bi prvo ja morao da saznam. Prvo ja. On je moj sluga. I moju je imovinu vuko kroz noć. Herr Jerich, ja ga službeno ispitujem. Pa ja bih mogao da ga službeno ispitujem. Ti zaboraviš koga se pitalo kad su te postavili na taj položaj? Onkel Jakob. Nisam za tebe onkel Jakob. Hajkla! Hajl! A kako vam izgleda, koliko su realno prikazani likovi i situacije u ovoj seriji? Pa domaće serije su poznate po tome što su nam bliske. A bliski su zato što vidimo
ambijent i ljude, likove koji su takođe nama bliski. I mislim da ono što su ovi ljudi uradili i odigrali, je upravo tako. Mi te dečake doživljavamo kao zaista one koje smo i mi poznavali. Čak i ako nije ista generacija, jer sad je prošlo već toliko vremena, mislim da bi i sada se doživljavalo tako. Slavko igra ovoga malog dečaka koji je glavni lik i koji ima jednu toplinu i naivnost, a istovremeno i zrelost i sposobnost da shvati gde se nalazi i da ume i da amortizuje to, da prećuti, ali i da se bori istovremeno. Znači, on je tu jedan vrlo kompleksan lik, a mali je, dakle, mlad. Kako je bila saradnja sa rediteljem Bauerom? Šta vam je on govorio? Kako vas je pripremao za snimanje? On je bio fin i onako, kako da kažem, uglavnom, kako sam ja radio? Ja bih pročitao i rekao bih to kako ja mislim da treba da se kaže. On me korigovao ako misli da to treba da bude, ne znam ja, da se nešto više naglasi, da negde damo malo više emocija, da obojimo drugačije i tako dalje. I prosto tako, ne sjećam se, ne znam sad možda malo glupo zvuči, stvarno se ne sjećam ničeg neprijatnog. Baš je, on je bio divan, jedan fini čovek, vrlo, vrlo prijatan i nije nešto bio ni glasan, ni nervozan, a to prija. To je naročito deca vole da deluje smirujuće. A imali ste i susret sa piscem i njega ste poznavali. Kakav je bio Diklić? Vidimo u tekstovima koji su sada dostupni da je on bio čovek izuzetnog senzibiliteta. Kako ste ga vi doživeli? On je bio jedan vrlo živ čovek, onako, i delo mi je radoznalo. Meni je bilo zabavno. Ja sam, kažem vam, par puta ga posle, kad sam odrastao, smo se čak viđali par puta. Išli smo na pecanje, me vodio i tako. Jedan vrlo živ, radoznalo čovek, bogatog duha. I, pa, šta da kažem, evo, pisac je. Ej, momci, ja bih s vama još malo razgovarao. Sačekajte me tamo preko puta, kod krčme, a? Nećete niko da se krijete? Nećemo. Ajde. Ajde vi ljudi kućama, izvem ti ja vojsku koju drugi utvrđuje. Je li tako artiljerac? Koji puk? Četvrti artiljerijski, Moravska divizija. Otkud znate, gospodine? Pa imaš istetoviran top na ruci, vidiš. Jeste. Jesam li ja u pravu? Gospodin narednik je trebalo da utvrdi onu obalu reke tamo, a ne ovo ovde. Šta misliš ti? Kako je to planulo? I ko je to uradio? Kad bi ja to znao, gospodine. A ja ću, vidiš, saznati. Zato sam i došao. Što god te onaj civil pita, pa on to ne znaš ni ti. A što on zna, to znaš i ti, pa mu priznaj, razumeš? Pa kako ja znam što on zna? Otkud on zna šta ja znam, a ja ne znam šta on zna? Pa kako ću ja to? Pa dobro, onda ću ja odgovarati kad nas pita. A ti se pravi da nisi baš mnogo pametan. Ako pogledamo čitavu seriju, nju boji nekoliko osnovnih emocija. Sa jedne strane imamo nadu, sa druge strane imamo tu nesigurnost i strah, a u isto vreme imamo i tu dečju nevinost i čednost. I sve to upakovano u šta u stvari? Mislim da je upravo to, ta naivnost, to ste lepo primetili, jako lepo iskorišćena da se tim novim generacijama, znači mislim da je to psihološki poprilično utemeljeno zašto tada i o tome. Mislim da je taj period 75. 85. 6. bio najplodonosniji u tom kontekstu popularne kulture i jedne, moram da kažem svakako, mitomanije, koja je opet imala jednu finu melanholiju. I opet imali smo te neke arhe negativce, kao što je Šicer, ali tako. Imali smo neke zanimljive stvari. Da smo prvi put počeli da razmišljamo o fenomenu Volksdeutschera, to je takozvanih banatskih švaba, koji su tu živjeli 200-300 godina, otprilike isto koliko su Srbi živjeli u Srpskoj krajini. I sve to, pogotovo danas ako gledate nešto novo, živo i zanimljivo, ali opet tako toplo, upakovano kroz knjigu, ali tako, koja je išla 20 godina ranije, onda kroz scenariju i kroz opet tu toplu
režiju Branka Bauera. Tako da, zaista taj period, mislim da je jako, jako zanimljiv i kada je televizija i kada je film u pitanju. Sedi ti da se nas dvojica nešto dogovorim. Ja ću tebi da napišem propusnicu, pravi ausweis, s kojim možeš kud god hoćeš i kad god hoćeš da ideš. A ti ćeš meni, pored ove ribe, da učiniš još nešto. Kako se zoveš? Milan Maljević. Milan Maljević. Uzet ćeš svesku i da napraviš spisak svih paora kod kojih navraća onaj brica dođeš. Ne mogu to da uradim. Eto ti sad. Pa kako ću ja to i kad ću da stignem? Taj brije čitalo selo. A, nije baš tako. Kada je selo dugo bez brice, onda mnogima dosadi čekanje. Kupe britu pa se sami stružu, je li tako? Dobro, dajte ovo sve. E, a spisak? Pa gotov je taj spisak, sve je napisano. Pa gde? Pa kod brice, on po njemu naplaćuje kad dođe kraj godine. Video sam, ima ovako tanak tester. Hast du ihn verstanden? Ich glaube ja, der Kleine ist schlau. Pobisi sad po tu ribu, trči. Sutra ćemo i opet da razgovaramo, nemojte da mi se krijete negde. Nećemo. Ej, čekaj. Piće. Ajde. Od čega zavisi to kako će dete reagovati? Junaci su, imaju oko 13 godina u seriji. Od čega zavisi kako će dete da reaguje u toj situaciji ratnoj? Pa zavisi od mnogo čega. Ja mislim da zavisi od njihove zrelosti, jer deca bez obzira na uzrast nikada nisu dovoljno zrela za tako tragične stvari. Ali zavisi od toga da li shvataju ko je ko i šta je šta. Ako imaju podršku odraslih, ako su rasli u normalnoj porodici, celovito i tako dalje, ako imaju dobar kontakt sa okolinom, sa komšijama, kumovima, tu rođacima i tako dalje, starijima, onda imaju dobro izgrađenu tu strukturu društvenu oko sebe i podršku i onda mogu da razumeju da se nešto pojavi da je to nepravda, da nije stvar u njima ili da je neko od njih zbog nečega mrzi ili hoće da kazni, nego shvate da je to jedna situacija koja se desila svima njima i onda podnose lakše. Naravno, onda ako su izolovani, onda je to još teže. U ovom slučaju se prikazuje celo selo i celo društvo koje je u istom trenutku se našlo u toj situaciji. Tako da su tu odnosi polarizovani i ja mislim da ta deca su, evo, kao što se i na kraju postavlja, nešto zrelije to podnela. Brzo su sazreli, naravno, za par mjeseci, par godina. I oni su brzo dobili priključak, utvrdili ko je na njihovoj strani. I to se završava upravo tako. Počinje se od udica i strela, završava se šmajserom, dakle, odlaskom u partizane. Znači, to je sad jedna druga strana ove cele priče, jer ona ima i svoju propagandnu, da kažem, temu, koja je urađena u tih 13 epizoda i vidimo celovito to. E, moj lomak, zlo gledaju i zlo trpe oni koji su najmanji krivi sad. Ali ja sam kriv. Zašto bi ti bio kriv? Pa za žito. O čemu ti to govoriš, dete? O žitu što je gorilo preko reke. I ja sam ga zapalio. Upalio sam strelu. Vi ste ovde širili mreže kad smo ja i Branko Bugarski prošli. Nisam te vidio. Mila! Abort! Ovo smo Mila i ja naučili dok smo se još nagonili s financima. Sad krije i od mene. Sa druge strane, ništa nije prikazano crno-belo. Čak su svi likovi nekako mekani, tako su upakovani, pa čak i Šicer, najozloglašeniji, ni on nije toliko dramatično strašan. Znate šta, to je jedna, ja bih rekao da je to jedna veština bila, da se da poruka, a da ne bude
mi imamo dosta tih filmova iz okupacije, iz rata, koji su crno-beli. Znači, puca se šmajseri, mitraljezi, padaju mrtvi Nemci, neprijatelji razni i tako dalje. Ovde je to prikazano iznutra, znači iz jednog malog ambijenta. I svi ti ljudi su tu i živjeli i pre toga. Znači, oni nisu došli iz Nemačke, iz Trećeg Rajha, iz neke druge zemlje. Oni su tu živjeli. I sad, taj deo koji je tako prikazan je uspeo jer je on dokumentaran. I svi ti ljudi, seljaci, Skeleđija, Brica, šta ja znam, Krčmar i tako dalje, svi su oni takvi. I sad, interesantno, i pošto je Cica Perović odigrao briljantno Jeriha, onda je i on kao domaćin čovjek koji brine o tome, ja živi, oni njemu su sinovi poginuli, znači i on je oštećen u tom, da kažem, ratu porodično, on doživljava to, on je kao iskusan čovjek, nije sklon tome na neki način, jer on se tamo pokušava eto, i da udomi ovog malog i da ga prihvati. Sve to ima jedan prizvuk prirodnosti, ali i neprirodno što su sukobljeni. Naravno, pošto je Perović to odigrao briljantno, i ova Marta, njegova žena i tako dalje, to je onda nama dosta blisko i mi te ljude ne mrzimo, ali mrzimo sistem koji je stvorio takvo zlo. Ti se rada ne bojiš? Ne bojim. Bićeš ovde sa mnom, radit ćeš kako ja kažem, dok god budem živ po kontraktu, razumeš, dok ne umrem. Ajde, šnaps, Peta. Ja. Danke, Frau Marta. A jel vi to mislite ozbiljno, to za taj kontrakt? Pa najozbiljniji zašto? Treba neko da se brine o meni, Martir. Treba neko da radi ovde. Pa mogu ja, kao što sam do sada pomagao, mogu ja i više. Mali još mlad, a što najvažnije nije pokvaren. Daman je ko mladoš drebi, ja hoću da ga odnegujem, shvataš? Daman? Ja ću tebe oženiti. I to vrlo uskoro. Za 2-3 godine dok ne završimo ovu kuću za tebe u dvorištu. Ne možeš sam, je li tako? Naći ću ti jednu mladu, siroticu, vrednu, pa da bit će ti lakše tako u dvoje. Zahvaljujući Salašu postali ste mnogo popularni u našoj nekadašnjoj zemlji. U kakvom sećanju je vama taj period? Jeste vi bili tad svesni koliko ste popularni? Poznato mi je da su deca u školi na časovima sa učiteljicom pisala pismo Slavku Štimcu, koje verovatno niste nikada ni dobili. Se sećate te svoje popularnosti? Kako ste se nosili sa tim? Ja mislim da je svakome jasno ko se seća tih vremena da smo u to vreme imali jedan ili dva programa. Ne mogu tvrdim tačno. Tako da nedelje uveče u 8 sati cela zemlja gleda taj program i tu se, to nije kao danas kad imate 100 programa pa eto tako švrljate šta vam se dopadne, tu se zaustavite. Nego je to bilo prosto, posle toga je bilo nemoguće da izađete na ulicu, a da vas svako ne prepoznaje. To je, tu vrstu popularnosti je prosto nemoguće ostvariti danas. Da li ste gledali skoro sebe u toj seriji? Kako vama ona izgleda danas? Pa nisam, iskreno vam kažem, tu i tamo nekad naletim pa se zaustavim, pa se malo prisjetim. Čudno mi je. Mislim, nije čudno, ali tako. Ali čuo sam da je sad urađena restauracija, da je digitalizovana i da je to ponovo kao ispod čekića, kao da je juče rađeno, što mi je jako drago, jer ova serija se stalno reprizira. Ja mislim svake godine najmanje jedno moje iskustvo. Stalno mi se jave, mi se ljudi gledaju. Meni je to fascinantno. Hrabar si ti, momak. Kad si ono drekuno, neću da se svlačim, pravo u lice Jerihu, i to u sred Jakobsvilda. Tako, s ovim švabskim seljačinama čovjek drugčiji ne može. Dobro će ti stajati ova kapa. A vi niste iz Jakobsvelda? Ko kaže da nisam? Ja sam se ovde i rodio, baš u ovoj kući. Zašto onda gazda Jerih kaže da ne znate nemački? Ko ne zna? Ovi ovde u Jakobsveldu misle da je ovo njihovo seljačko mumlanje, nemački jezik. Znaš šta kažu za njih pravi Nemci? Ovi iz Rajha, ovi Ekdojčeri. Kažu da su oni seljački
Prek, freseri. Eto, to kažu do njih. A vi ste došli iz Nemačke? Evo, brate, došao sam iz Paraćina. Samo sam ja svuda po svetu bio. Bio sam ja i u Prnjavoru. Bio sam čak i u Dalmaciji. Bosanskoj Dubici. Ma ne bi ja ni dolazio ovamo da nisu poginuli Jerihovi sinovi. Govorim da mu se nađem pri ruci, znaš kako je. Svoji smo. On ima tu neku opet pojavnost da ne očekujete da je ostari, da ne očekujete da taj čovjek ikada ima više od 14-15 godina. I sad nekako ne mogu da ga doživljavam kao čoveka koji ima 60 i kusur. Mislim da je upravo u tome i taj šarm, jer je on imao taj šarm deteta iz Desikinog filma Kradljivci biciklova. I mislim da je taj neorealistički štih takođe bitan za sve te poznije partizanske filmove, da se pokaže kako obično dete percepira tu vrstu rata. Mladom preadolescentskom detetu je to ostalo zaista upečatljivo, čak i jednom da su pustili. Jednostavno je to bilo nešto što nisu gradska deca, s kojim ja nemam nikakve, ne mogu da se identifikujem, ali opet je to deo jednog odrastanja, jer 70. su zaista bile, da kažemo, bele pokove Jugoslavije, jer se tad, koliko znam, ekonomski zaista najbolje živio. Čekaj tu. Šturm! Forvec! Kom! I bi hir! I konji. Kud ćemo sad? U Jakobsel, već sam ti rekao. Ajde, peni se gori. Ovako na kolima? Pa mogli smo i peške, kroz bašte. Ali bi tada morali zaobilaziti celo selo. Provozat ćete malo kroz zate dok ne padne sumrak. A onda ćete sakriti tu luzinu. Ajde, tum, hovec, hovec, tum. Ja, hovec. Ova serija je proglašena za kulturno dobro. Kako sa stručnog aspekta to procenjujete? Mislim da je to opet jedan začudan spoj ljudi koji su radili u tom trenutku ovu seriju, znači po knjizi Diklićevoj, i mlad deca glumci, mladi Bule Goncić, mladi Slavko Štimac, jedan jako lepo pozicioniranje antagonista, protagonista, od tog nekog dečačkog straha od dešavanja u ratu. I mislim da je ovo čak najkompleksniji u psihološkom smislu serija ili film koja se bavi kako dete vidi rat. Mislim da je upravo taj, što mi teoretični filmom volimo da kaže, point of view, znači taj koji gleda je taj dečijim očima sagledava sve to. Vidiš, pravim svetleće metko. Pa valjda svetleće strele. Pa to dobro. Jel može to kad se krpa zavije oko strele pa su moći u gas? Može, samo ti je bolja kudalja od krpe. Lakše se obavi oko vrha. Radio sam ja to samo, slabo svetli. Jedino kad opališ pravo uvis, onda leti i kad stane razbukti se, ko rakete na vašari. A ovako u daljinu ništa, samo leti, dimi i smrdi. A razbukti se tek kad padne na zemlju. A važi? Važi. Daj penja, ajde sa mnom. Pazi, samo nemoj to da radiš u selu. Može nečija slama da bukne. Ja sam to radio na gušćem pašnjaku. Neću u selu. Moj
temelj zanatski je možda najviše napravljen upravo na ovoj seriji. Jer mi smo to radili godinu dana i to je u stvari jedno fenomenalno iskustvo. A drugo, mislim, kad se pogleda, osim reditelja i ostalih članova ekipe, kad pogledamo koji su sve glumci tu igrali, zaista je fantastično. Tako da je sve predispozicije su bile tu. Kad imate jasnu priču, kad imate sve elemente, pa prosto bi bilo čudno da nije ovako uspešno. Ja sam Šicar, Georg, a može i Đura. Imate u kući sobe za noćivanje? Imamo tri. Odlično, toliko nam i treba. Jesu li zauzete? Nisu, samo ja malo da ih sredim, da... Čekajte. U jednoj je Brica. E pa, Brica je otišao. Kad? Sinoć je bio ovdje? Pa koliko ja znam, jutros. Znate, on tako podrani da stigne u drugo selo pre vrućine. To je Brica, brije tamo, brije ovdje, brije preko reke. Pa šta je to, neki leteći Figaro, a? Molim? Taj vaš berberin. Da. Koliko on sela obilazi? Pa koliko ja znam, tri. Da, znam tu vrstu berbera, da. On biciklom od kuće do kuće, postavi pavara nasred avlije, nasapuni i brije. A? Pardon, oni ne kažu obrije, nego obriči, jel tako? Tako je, obriči. Oni Brica ispiju po jednu dudovaču, pa tako kod komšije i onda uveče Brica odorava. Da. Koliko ja znam, taj ne pije. I nije mogao izaći iz sela. Rahom denke se zove? Habe bachen aufgestellt. Gab den Befehl? Keine kann aus dem Dorf ohne mein Wissen. Meni je bilo... Meni se dopalo kad sam pucao iz automata na kraju same serije. Mislim da ima tekst Leite Kere Jakobsfelda. I kad sam izreše to onaj znak na ulazu u selo. Eto to. To možda mogu da izdvojim. Sjeća se kao dete, to mi je bilo jako uzbudljivo. Salaš vuci, palili ga